Evo, samo sa Maju. Gde ste ljudi sa Maju? I dam što mi vrtački, ja sam uđem. Ti igraš djavola. Ti nisi YouTuber. Pravi YouTube. Nisi YouTuber. Imam 6 klipa. Ali nemaš nikog, nemaš 2 lajka. Nemam. Ima 8. Dva lajka imaš i ti YouTuber. Ti nemaš ni 2. Pa ja nemam YouTube kanal, ja se ne hvališam, ja sam YouTuber. Ja sam YouTuber, Anđela. Pa, svaki YouTuber mora da ima Facebook. Ne moram. Da, jeste, preko Facebooka mora da ima, pa kako onda svi YouTuberi imaju Facebook i čak oni nemaju. Nema konac. Ima. Hoćeš da vidiš da ima? Čekaj samo da završimo snimanje. Ne. Nemoj Anđela. Nemoj da se bezobrazna, Anđela, pa što to radiš? Ja sam Sada što? Gdje? Tako, vidim da će vas šalje kod negi, sve vreme. Znači, vidim da ćete kod negdje to kažem. Pa nije. Če budite mirni, lepo sedite i igrajte se. Pa ja sam mirana, moram... Pa ti vidite da počevite. Samo ti gledaš po 8 puta gledaš tvojih video. I onda kažeš imaš 1000 pregleda. Nije. Gledaš svaki dan video. Nije. Ovo je daljan sa YouTube. Dobro. Briga me. Inače, lajkovi i dislajkovi mi ne trebaju ipak. Može koliko hoće da mi dislajkuješ? Ako imaš... Pa dobro, onda ću ja na moja 500 drugara, na moja cijela odeljenje i na Nikolu i na Mihajla da kažem da mi gledaju pišve, da me lajka. 100 subscribera. A više dislajka, onda može da ti se krenuti. Tako. Kako onda jedan moj drug godin nema ni jedan lajk. Mnogo mu se koče kom. Gori je čak i od Fantaštajna. Moj drug godin je gori od Fantaštajna. Što da počeo? Ja. A ja ne igram sa to. Što? Vidi, ja i on smo isti. Znači, On je moj tip. evo i vam izgleda. Evo, svaki video ti je dislajkala. Ja. Oh my god. Svaki video sam ti dislajkovala. Dislajkovala. Pa inače, ti mi dislajkuj, a ostali će da mi lajkuju onda. Ti lajkuju. Pa samo oni koji poznaješ, a koji ne poznaješ. Pa možda, pa dobro, onda ću ja da si napravim novi YouTube kanal. Znači ti komentarišem naš video.
Spaja, nemojte, ovo da biti komentara. Na ovaj YouTube, ipak neću na ovaj YouTube kanal, nego ću samo na jedan klip da stavim. Imaš novi YouTube kanal? Ne. Da. Ne. Da imaš. Ne. Ajde, hladimo se od čokoladice. Okej. Kada sam? Ne. Ja sad trebam da čekam da mi bude 88, to je 86. Maja! Moja isključena. A sada su neki postali uz mene. Sad neki nema da me jedu. Jaja. Ban. Ban je sad 600. Ban je sad 600. Ovo samo pokušam. Da li uopšte rastem? Prosto veliki. Ne kopaj, nos pa razmezi. Nemoj! Anđelo. A ja ne kopam noće, nisam ti. Nemoj! Još jedan. Aha, ja imam 6. Pa briga mam. Denče, dođi. Da pokušaš da mi prestigneš rekord. Slušaj, manje mi zasivite sad. Okej. Anđela, ti sigurno ne bi mogla da mi prestigneš rekord. Pa stigle 495. Pa ja sam stigao više od toga. Pa si stigle jedan čik i 3890. Onda bi bila na prvo mjesto. Onda bi bila Anđela na prvo mjesto. Anđela? A, zljetnula si se sa 10.000 si na prvo mjesto. A, prevarila si se. Nije tačno, nego su tad svi bili manje od mene. Jeste, jeste. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Oh my god.
Ajde. Ajde, porasti već od bilo koga. Super. Zezno se ovaj. Pojeo, ja sam se pomerio. I on sad, najbolji. Ja sam pojeo jednog. A on je sad najbolji, jedno od najboljih. A bio je, znaš na koje mjesto? Bio je 3. mjesto. Kako ću ne mogu dođem tamo? A kako, ne razumijem kako bebe jedu picu? A nemaju A zubi. kako ti jedeš picu? I ti nemaš zubi. Imam, a još, Pa ispalaju zubi. pa nije. Beba kad se rodi, ona nema zubi. Pa kako ti sad imaš zubi? Pa tad nisam ih imao. Pa kako ih sad imaš? Pa tako lepo što su mi porasli. Bože, kako bi ti spadno zubi, da, Ninče? My god, da mnogo da pojavim. Aha, eto ga taj što si bio na 3. mjesto. Nik. Znaš od koga, brat? Ajde vamo da jedete piću. Evo, samo završim video. U kompjuter ne može. Ovamo je dan tamo. Nema niko množe, ti to ne. Može ljuška. Meni treba ljuška. Ne znam. Se mijenja. Šta? Može ljuška se zove. Možda znam. Treba meni, nešto meni treba. Koga? Nešto mi ovdje miriše na picu lepo. Ajde u čovom. Sačekaj. Ne. Evo i to bi bilo za ovaj. To bi bilo to za ovaj epizod i vidimo se vrlo uskoro. Pa pa!